Pazi na misli. Misli su reči, reči su dela. Dela su navike, to određuje karakter, a potom su... Ma, ti si patetična, brate. Sve je to kod tebe u toj tvoj ljubi glavi. Budi kao ja. Primaj sve vreme glavo. Reci ono što oni zapravo žele da čuju. A dobiješ troje, četvoro dece i ne treba ti ništa više. Bogatstvo do krova. Nego se ti nama lepo udaj, pa deca i sve će da dođe na svoje mesto. Ajde. Trebaš i ti da se skrasiš. Znaš što da se skrasim. Da. Miri se, da si tiš se na sve. Šta misliš da ako se treba da se udam, da ću bolje da prođem u životu? Ubeći da više nećeš da me zajebavaš. Gde je moj dnevnik? Priznaj, 100% ga je tata spalio. Nu, da kjer mu poce, deč... Ну, под вас кул. Све што сам стекла у животу са крвово зарадили моји родители. Да сам вам све паре које сам у животу зарадила! И река сам ти посебно да урадиш ту седиментацију. Ниси урадила. Престани да се смееш, стварно ти кажем. Значи, видим као неке јебене овако мале цервиће, боли ме глава. Не да нису ми урадили седиментацију, где? Где диструсије што се море на интаме? Ма шта бре, морам да је трпим сваки дан! Прештете. А једно чекам да идемо одавде. Немој се држи. Ево, опет, опет се лужим. Mama! Budalo. Pa ga veš pulan psihologija ta inversa.